Sve ovde imaš. To je? Sve. Jedan svetu... Samo, brate, kaži šta ti treba, šta jedan ti fali. Jedan svetu malom. Kaži, Lali, šta ti fali. Ali... Pa da naručimo. Ali neće oni da se otkrivaju u svojim funkcijama. A ne, će pa dobro. Ne. Pa onda ne bi bilo zanimljivo. A znaš šta je najgore? Zoko? Šta ga? Što oni ljudima koji su prijatelji sa njima, ne dođu kažu svoje mišljenje ili neke stvari u lice, nego pričaju okolo i onda iz toga, dobro, iz toga izuču jednu veliku laž. Da, gde si, Aleks? Treba da shvatiš da je sve dozvoljeno. Strašno. Šta je strašno? Šta je strašno? Šta je sad? Šta je strašno, Aleksandra? Ajde. Na budale, ali? Kaži. Prozbori. Šta da prozborim kad se joj... Šta je rekla? Šta da prozborim kad... Da će da prozboriš? Kad se sve vidi. Sve pa, realno. Sve se vidi. Sve se vidi, sve se zna. Kako smo mi napolju smešni ljudima za neke stvari. Da. Tako se jasno sve vidi. A pogotovo oni što treba da vide, a to su ovi što večeras rade u studiju. Nisam ti čuo, što ovi što večeras? Novinari. A? Oni sve bukvalno... U džigericu ti uđu, brate. A dobro, to da. Ne tebi, nego... Da, te uđu ti ako hoće. Da ti kažem još nešto. Što je Uroš izmislio vezano za mene, ono što sam ti pričala. Šta? Da sam kao tebe. Da sam ja komentarisala.